is the video when Austin is going to cook us some food. Mac and cheese! I'm starting the water now. Yeah. Ovo je naš bazenčić. Raco, kaži nešto pametno. Vidim što im lep peškir imaš, evo. Pametno nema nikad da se kaže ništa. Lepa, hoćemo da prikažemo, zoomiramo šta piše na njemu. Da pročitamo zajedno za naše gledalce. Pines. Kako kaže? D. Pines. Pines. Hvala lepo klubu u kom radimo. Thank you, thank you, come again. I evo, vredni Singapurčani čiste uvek, kao i uvek. Uvijek ima nešto da se čisti. Malo će posle da ližu po betonu. Pa mu ga oližu. Od uvek sam ovo želeo da snimim. Ujemo! Masa. Ajmo. Ajde.